Gotovo, Spiro, završava je udara uzi. Udara ugo. Aha, da je, dok uperi. Nije pripeda. Da se malo sajde. Ubacio sam kapu neku bijelu I ostala mu auto radov. Da, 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 da. Aj malo to, da snim. E, baci ti to tam da ja vidim u Ameriku kad ovim. Ja svakog četvrtka to prezim. Jel, svakog. Vidi mi sve od tema, zarađe nešto je plaća. Trečka je autorka, mog druga I tamo. Sve to je. Hrde ga I to. Dobro, skip, ajmo.